Ako želiš da pobegneš od civilizacije, gužve, ubrzanog života koji ti ne dozvoljava da se opustiš, staneš i zaboraviš bol u prošlosti, da se odmoriš, selo je najbolji odabir u tvom životu. Bila je ogromna oluja dok sam sa svojim brodom polazio ka tom selu i stvorila se niotkuda. Bio je mrkli mrak, iako je bilo popodne, izgledalo je kao da je noć. Jedina stvar koja je probijala gustu tminu jeste svetlo sa starog svetionika na tom ostrvu. Selo je bilo odvojeno od sveta i to je ono što mi je trebalo neko vreme. Dolazeći na obalu, video sam više desetina ljudi kako stoji ispred mene, kao da me svi pozdravljaju, kao da su znali da dolazim. Ostrvo je bilo poput velikog brda, oko njega su bile izgrađene kuće od drveta bez dvorišta, kao da su svi oni delili jedno zemljište. Ljudi su u tom selu šetali vrlo sporo, neki samo napred, nazad ili u krug, kao da im je urađena lobotomija ili da su isprani lekovima. Međutim, nisam hteo da se mešam, ipak ja sam ovde stranac i ovo je selo poznato po tome što je čudno, a i kako ne bi bilo kada je odsečeno od ostatka sveta, što je ipak ono što mi najviše treba. Nisam poneo puno stvari sa sobom, samo ono najosnovnije, četkicu za zube, nešto odeće, hrane i nekoliko knjiga. Kapetan koji me je prvi pozdravio kada sam sišao sa broda, pokazao mi je moju malu kuću u koju ću se smestiti neko vreme. Bolje rečeno, mala koliba, ali mi nije ni trebalo više. Jedino što je bilo u njoj jeste mali krevet, sudopera i toalet baš pored iste i par praznih polica po zidovima. "Ovde je tvoj smeštaj," rekao je kapetan. "Doneću ti doručak iz naše lokalne prodavnice sutra rano ujutru, u redu?" A zatim me je potapšao po ramenu. "U redu je," rekao sam. Bio sam isuviše umoran da istražujem selo istog dana, pa sam se bacio ravno u krevet. Kapetan se okrenuo prema meni pre nego što je izašao iz kuće i rekao: "Zamalo da zaboravim, ovo je za tebe." I u ruci je držao dve bočice pilula. "Šta je ovo? Ne uzimam nikakve lekove." Ali se kapetan nasmejao. "To je u redu, ali ne želiš da budeš u ovom našem malom i skromnom mestu bez ovih pilula za spavanje. Uzmi jednu noćas i spavat ćeš veoma mirno. A sada, laku noć." Zatim je otišao iz kuće, a ja sam uzeo lek i legao da spavam. Ipak, u sred noći probudili su me nekakvi čudni zvukovi. Uzdisanje i plakanje. Sklonio sam zavese sa prozora i pogledao kroz isti. U nekim kolibama gde sam mogao da vidim kroz prozor, neki ljudi su i dalje ležali u krevetu, ali sa rukama preko lica. Neki su šetali levo desno i bilo je čudno, ali sam u tom trenutku uhvatio svoj odraz u ogledalu i video da zaista izgledam umorno i da treba da se naspavam. Spavao sam sve do jutra kada mi je kapetan doneo doručak. Bilo je i dalje mračno, kao da je noć i oluja se nije stišavala. Mračni oblaci su blokirali skoro svaki zrak sunca i celo selo je bilo prekriveno senkama. Na poslužavniku od hrane u plastičnoj kesi bilo je i šargarepe, tosta i dva mala pakovanja jogurta. Kapetan je za to vreme nameštao moj krevet dok je pričao sa mnom. "Trebalo bi da obučeš mantil danas ako želiš da izađeš napolje. Još uvek pada kiša, ali je vreme sveže. Bilo bi dobro za tebe da izađeš, udahneš svež vazduh i možda upoznaš i ostale. Vratit ću se za ručak." I poslušao sam kapetanov savjet. Zatim sam izašao napolje nakon doručka. Svi ostali su se ponašali kao i sinoć, hodajući u krug ili napred-nazad. Neki od njih su sedali na stepenicama ispred kuća i igrali karte, neki su sklapali puzle, a neki samo su zurili u prazno. Prošao sam pored čoveka koji je bio u svojim kasnim 70. godinama, koji se čudno smejao u moje lice. "Zašto si ti ovde, mladiću?" Pomislio sam da je to pitanje veoma čudno, ali sam rekao da sam samo želao da ode malo od svega ostalog. Izgledao je veoma iznenađeno. "Misliš, ti si ovde došao svojom voljom?" Nasmejao se. "Da, zar vi niste?" Starac se počeo smejati toliko da sam pomislio da mi se podsmeva. "Smešan si, dečko, sviđaš mi se."
Susreti sa ostalim stanovnicima ovog sela su bili manje više jednako bizarni kao i prvi, pa sam se odlučio da se vratim nazad i čitam knjigu neko vreme. Kapetan se nakon par sati vratio za ručak. Ljudi su plakali celu prošlu noć, jedva sam uspeo da zaspim. Šta je ovo mesto? Upitao sam ga, doduše više zainteresovan za ručak. Neki od ovih ljudi se ne osjećaju baš najbolje, zato su ovde. Da se malo odmore i da budu bolje, da shvate ono što treba da shvate, šta su uradili, ko su i tako dalje, rekao je kapetan poluosmehom, ali mirnim i ljubaznim glasom. Kako to mislite, šta su uradili? O, pa veoma je šarenoliko, neki su počinili jezive stvari i oni nikada neće biti isti kao pre. A neki su samo izgubili sebe i kontrolu nad sobom i svojim emocijama i bit će dobro kroz par nedelja, meseci. Krenuo je zatim napolje i rekao da treba i drugima da odnese ručak. Da, opet umalo da zaboravim da ti kažem, ako me trebaš bilo kada, čak i noću, samo pritisni ovo dugme. Zatim je prstom pokazao na crveno malo dugme pored mog kreveta koje do sad nisam ni primetio. Zatim sam saznao od kapetana da je to jedini način da u slučaju nužde pozovem njega, jer stanovnicima nije dozvoljeno da imaju mobilne telefone, što i sam znam jer su mi oduzeli telefon čim sam došao. Te noći sam imao užasan i jeziv san o svojoj porodici, porodici koju sam skoro pa i zaboravio. Nisam znao ni gde su, ni ko su. Bio sam na okupljanju i niko nije pričao sa mnom, čak ni kada sam ja pričao sa njima. Izgledali su iz nekog razloga veoma ljuto na mene. Probudio sam se u sred noći u hladnom znoju sa dobrodošlicom jezivog plakanja na desetine ljudi kroz ovo selo koje je odjekivalo svake sekunde. Ovog puta sam mogao čuti neke jako strašne krike od pojedinih, kao da su u strašnim bolovima. I to me je izluđivalo. Počeo sam da razmišljam da napustim ovo mesto. Gledajući sebe u ogledalo, primetio sam da ivice ogledala sijaju, kao da iza ima nekakvo svetlo. Pribio sam se uz ogledalo i sklopio rukama oko svog lica, a zatim video praznu prostoriju iza istog. Naježdio sam se. Koji se đavo događa u ovom selu? Otišao sam oko kolibe da pogledam i potražim sobu, ali nije bilo ničega. Utrčao sam unutra i počeo da pakujem svoje stvari. Želao sam da odem što pre odavde. Izletao sam iz kolibe toliko brzo da sam pao u blato i kiša je pljuštala po meni. Zatim sam brzo otišao do doka i pitao kada nailazi sljedeći brod. Čovjek koji je bio tamo je rekao da nijedan pacijent ne može da ode odavde bez potpisa lekara i pratnje istog. Koji kurac pričaš, čoveče, želim da odem odavde? To nažalost nije moguće, gospodine, molim vas da se vratite na svoje mesto. Ma beži mi sa puta! Povikao sam i potrčao ka brodu. Čovjek je krenuo hitro za mnom da trči i govoreći da ne mogu da odem i da se vratim nazad. U trenutku stvorio se još jedan od njih koji me je oborio na zemlju dok je drugi stavljao lisice na moje ruke. Pustite me bre! Opusti se! Rekao je jedan od njih. Ne želiš da završiš u izolaciji večeras. Sad samo se smiri. Pokušao sam da se izmiguljim i ustanem, ali je jedan od njih zabio špricu moj vrat i odatle se više ne sjećam ničega. Probudio sam se u ludačkoj košulji, tako reći. Sedeo sam na podu dok je kapetan sedeo na stolici. Da li ti treba nešto za smirenje? Upitao me. Rekao sam da mi ne treba. Ne sjećaš se ničega, zar ne? Sjećam mi se čega? Ne razumem pitanje, šta se dešava? Verujem da ni ne želiš da se setiš. Udahnuo je. Ali moraš da prihvatiš da je ona mrtva, jer ako ne prihvatiš to, nikada nećeš otići odavde. Ko je mrtav? Upitao sam veoma uznemireno i začuđeno o čemu se ovde radi. Znaš ti ko, samo se opusti i razmisli. Znao sam o kome priča. Moja ćerka. Moja petogodišnja ćerkica. Ali ne mogu da se setim kako je umrla. Šta joj se desilo? Mislim da treba to sam da saznaš, kapetan je odgovorio. Nisam bio ni svestan da sam se to zapitao naglas. Mogu li da ti skinem ovu košulju? Upitao me je. Sigurno ti je jako neugodno i treba da spavaš, da se odmoriš.
treba da se odmaraš ako želiš da vidiš ponovo starog sebe. Poslušao sam kapetana i otišao sam da spavam. Ti krici, vrištanje i plakanje me je probudilo ponovo usred noći. Nedugo zatim počeo sam i ja da plačem. Nisam znao zašto, nisam znao kako, čak nisam znao ni kako ću otići odavde. Šta je to čega moram da se setim? Šta sam to uradio? Šta se dogodilo? Zašto sam ja ovde?